Morsko prase ili zamorac je sve češće prisutno u našim domovima kao kućni ljubimac. U nekim drugim zemljama je vrlo rasprostranjen, pa i kod nas zbog svojih dobrih osobina postaje sve popularniji. Odličan je izbor za one ljubitelje životinja koji imaju manjeg životnog prostora i koji zbog zaposlenosti nemaju mnogo mogućnosti da vreme provode u šetnji sa svojim ljubimcem. Vrlo su popularni zato što su dobri za decu. Jedino što treba obratiti pažnju da su više mala deca ih ne ispuste iz ruku, da ne bi se povredilo morsko prase. Inače, nikada neće morsko prase napraviti neku štetu detetu, ujesti ga, ozlediti ga ili nešto slično. Morsko prase postaje nezavisno i samostalno se hrani, znači sa 3 nedelje života, ali opet je poželjno da bude uz majku još neko vreme. Obično se uzima u uzrastu od 2-3 meseca. U tom uzrastu se najbolje navikava na svog vlasnika i tada nastaje u stvari ta neka bliska veza i može jako lako da se prepitomi. Naravno da morsko prase ne možete naučiti svim veštinama koje možete naučiti psa. Morsko prase vam nikada neće donositi novine ili papuče, niti će trčati za lopticom koju mu bacate. Međutim, vrlo lako uspostavljaju prisan kontakt sa ljudima i lako se navikavaju na zajednički život. Ali to znači da treba da obezbedite i odgovarajuće uslove. Vrlo je bitno obezbediti adekvatan kavez, što veći kavez to bolji naravno, zato što je vrlo okretna i brza životinja. Znači, podloga kaveza mogu da budu rešetke da bi izmet padao u odgovarajuću tacnu. Ukoliko nije to obavezno, znači može da bude i piljevina. Međutim, piljevina najbolje da se nabavlja, naravno u našim pet čopovima, prodavnicama, postoji specijalna piljevina za glodare, koja je sigurno dermatološki ispitana i bakteriološki ispitana i ona je najsigurnija podloga kod držanja glodara. Bezbedna je zato što neće glodar da se inficira, neće da dobije neku bakteriju, gljivicu itd., što je vrlo bitno. Ukoliko se nabavlja ta piljevina, ne znam, iz raznih stolarskih radionica, nije poželjno jer može da bude izvor i bakterije i gljivica. Kada već govorimo o dresuri, treba da znate da morsko prase možete puštati iz kaveza. Međutim, to treba pogotovo u početku, da radite samo kada ste prisutni, kako bi ga sprečili da zbog radoznalosti napravi neku štetu koja može biti opasna po njegovo zdravlje. Pritom, pre svega mislimo na vrlo nezgodnu naviku da grickaju strujne kablove. O posledicama, naravno, ne treba ni govoriti. Dakle, morsko prase je vrlo zahvalan kućni ljubimac, a o drugim njegovim potrebama pogledajte u narednim emisijama Klinike Vet.